Dobar dan, dragi ljudi, počinjemo novi vlog i spremila sam se, kao što možete da vidite. Pozvali su me na promociju nove kolekcije, tako da eto, idem da vidim šta se to tamo dešava. Povešću i drugaricu sa mnom. Verovatno ću vam tamo nešto malo snimati i vidjet ću, verujem da je dozvoljeno, tako da ću vam preneti deo atmosfere. Kosu sam malo sredila ovako sa figarom. Imaću od gore onu jaknicu iz Zare, Teget i Štikle. Ništa sad nešto posebno, ali opet da bude interesantno. I eto, to je to za sad. Svetlo mi definitivno ne ide u prilog. Evo ovako, dok ne krenem, na brzaka samo da spremim, pošto sam baš gladna, neću stići ništa konkretnije da jedem. Stavila sam spanac, dve urme, bananu, sad ću da stavim čiju. Jednu i po kašiku, rižino mlijeko, bademe i to je to. Gotovo. Stavila sam i protein, to nisam rekla, ali sam naknadno ubacila graškov protein. Iskreno dobro je, malo sam se plašila s obzirom da sam bacila i spanač, nisam do sad ovakav neki pravila, tako da lijepo je ispao, baš će me osvežiti. Eventa. Bilo mi je jako zanimljivo i to je bio prvi put da ja prisustujem tako nekoj promociji kolekcije, tako da eto, baš sam uživala. Jako mi se sviđa inače ovaj karmin koji smo isprobali dok sam bila tamo, vidjeli ste Bobbi Brown je u pitanju. Baš neka lepa koralna boja i lepo mi je onako za veče. Što se majice tiče, u pitanju je H&M, ovo će mnogo lepše biti kad ja bude malo tamnije, jel tako? Kada pocrnim ili kada stavim nešto za samopotamnjivanje. Sad sam manje više bela ko sir, ali ajde, može da prođe. Jaknica je bila Zara. Ona je bamperka što su svi otkinuli bukvalno za njom i što se rasprodala jako brzo. Mislim da je i sad sold out, nisam sigurna. Imate trenutno onu Teget isto sa belim. Čak sam i nju razmišljala da uzmem, međutim malo mi je bilo glupo, slične su. Tako da eto, to je to. Deca spavaju. Bila sam s drugaricom na piću posle 500.000 godina. Jako mi je prijelo, uživale smo. Eto, to bi bilo to. Idem da skinem šminku. Da, verovatno sredim još malo nešto oko editovanja. I da, proizvod koji hoću da vam pokažem, muž mi je kupio to pre nego što ću krenuti. Bukvalno sam ga nazvala jer sam čekala njega da dođe da mi kupi neki lak za kosu, s obzirom da sam danas uvijala figarom. I trebao mi je lak čisto malo samo da, odnosno da mi lokve ne spadnu brzo. I kupio mi je ovo. Bukvalno sam ga poslala po nekim venji ili ne znam. Bilo šta i baš kad sam ga nazvala prolazio je pored neke radnje, kaže isključivo proizvodi za kosu.
Ja sam oduševljena kako ovo pre svega miriše. Predivno, predivno, neki sladak miris. Ovo je, da, tražila sam neki jako, jako slab lak za kosu, jer ne volim ništa pretjerano, ništa jako, da mi se slijepi već stamač, tako da kad ga nanesem da kosa i dalje leprša, da može s njom da se nešto uradi, da mogu onako da prođem kroz kosu rukom, i ovo je definitivno takav proizvod. U pitanju je Bad Head, evo kako izgleda, ne znam da li to, ne znam stvarno gdje bi mogli to da uzmete. Ovo je dvojka, dakle jačina je dvojka, i što sam imaštala nešto da kažem, tako da eto, ovo mi je novo otkriće, izvinjam se ukoliko baš tiho pričam, deca spavaju, tako da ne smijem da budem glasna. Ajde. Do. Tako se crta šest, perfektno. To nije šest. A, B, izvim. Mala B. Ja kao, bravo, tako se crta šest. Tata nema pojma. Bravo. Kaže, pogledaj slike, oni opisuju jedan miličin tanjeni mišin dan. Ja kuvam onaj klasični domaći grašak sa šargarepicom i krompirom. I tako sad ću malo ovaj džumbus da pospremim. Inače, ovo je najbolja krema po meni za decu, za bebe. Toliko je učinkovit, toliko lijepo čuva lice od hladnoće, od vetra, i recimo Tara ima malo problem sa na obrazima, i ovo je baš onako lijepo umiri kožu. A i nevenje, tako da mi je logično. Napravila sam i posni kolač, nije onaj o kom sam vam pričala sa crvenim pasuljem, ovo je medeno srce, posno. Ostavit ću vam svakako recept dole u opisu profila, jako jako je lepo, već sam ovo i ranije pravila. Doduše nije baš nešto reprezentativno ispalo, ali verujem da će se pojesti. Napravila sam smoothie, proteinski, ubacila sam malo borovnica, malo jagoda, bananu, čiju, puter od badema, dve kašike graškovog proteina, i mislim da je manje više to to, i ubacila sam rižino mlijeko. U ovo bi odlično išle i urme koje sam ja zaboravila. Nađe, je lep kolač bio. Ekstra. Ekstra, dobro, vidim žedno. Evo, ako sad ću da vam pokažem svoju večernju rutinu, jer je to jedno od čestih pitanja, koje to proizvode koristim uveče, a koje ujutru, tako da sam sad rešila da vam pokažem prvo večernju rutinu, a verovatno ću sljedeće mogu pokazati jutarnju. Tako da, tamo ću sad iskoristiti priliku da se snimim i da skinem, pa da kažemo, poviše šminke na mom licu, s obzirom da smo bili sad na večeri. Danas mi je rođendan 30. Hvala vam puno na predivnim čestitkama na Instagramu. Čudo je malo osjećaj, mogu vam priznati. Tako da, eto, bili smo na večeri, sad ću da skinem tu šminku. Stavila sam decu da spavaju. Već se osjećam bolje i opuštenije kad one legnu. Stavit ću ovu traku, znači bukvalno nju mogu svaki dan da perem zbog pudera. Tako da ne zamerite što je malo flekava. I to je to. Prvi proizvod koji ću koristiti
I to je nešto, da kažemo, novo u mojoj rutini. U pitanju je Kiehl's Midnight Recovery Botanical Cleansing Oil, dakle to je uljena umivalica. Evo samo da vam ovako izbliza pokažem. Ovo je manje pakovanje, postoji i veće, međutim baš dugo traje, pa rekao hajde, nema potrebe. Znate da sam ja koristila pre toga onu od Body Shopa, uljenu umivalicu sa kamilicom, međutim ova mi je malo bolja, zato što bolje skida brže maskaru, što je meni stvarno, da kažemo, važno, jer ne volim 100 godina da trljam taj predeo oko očiju. Tako da ću ja prvo da nanesem ovaj proizvod. Evo ovako. I ovu uljenu umivalicu koristim i kada imam šminku i kada je nemam. Dakle, kada imam samo SPF, ja sam ubeđena da ukoliko ne bi skidala zaštitni faktor ili SPF prvo ovom uljenom umivalicom, pa onda obično, da bi se meni stvarala one potkožne bubuljice. Tako da mi je to stvarno neophodan korak u večernjoj rutini. Imala sam svašta na očima, kreon, maskaru naravno, tako da zbog toga je ovaj panda, panda izgled u pitanju, ali to će sve ova umivalica da skine i to će vam baš pokazati kako izgleda lice nakon prvog pranja. Evo ga. Evo, već nema ovog tamnog dela oko očiju. E sad, ono što sam shvatila da mi je bolje, samo da pronađem, a da ne izmrstim sve živo, je da koristim za ovu uljenu umivalicu ovako neku rukavicu. Šta je sa svetlom? Manje izmrstim taj deo do kose. Naravno, ne treba sad da drljam kožu. Nije to baš dobro. Da, ukoliko sam svetlija mnogo u licu, a mislim da jesam na kameri, a i ovako, to je zato što sam sinoć stavljala nešto za samopotamnjivanje. Tako da vas ne buni ta razlika. Verovatno su mi ruke tamnije. Ju, jesu. Na lice stvarno nikad ne stavljam, to jest stavljala sam. I nikad više. Toliko mi je mitisera napravilo, imala sam baš za lice, da sam rekla neka hvala, više nikad u životu, radije ću biti bela kao sir ili ću staviti naravno malo tamniji puder ukoliko nanosim sprej za samopotanjivanje na telo, nego da mažem nešto na lice, juni slučajno više, bože sačuvaj. Bar ovo što sam ja probala stvarno mi nije odgovaralo. Lice posle ove prve umivalice, oči, bukvalno nemam ništa. Sve to lijepo ovo ulje i rukavica skinulo. I sad idem na sljedeći korak, a to je umivalica. Gde mi je umivalica inače? Dakle, u pitanju je ova Purito. Evo da vidite kako izgleda Purito umivalica. Nju možete naći, ja sam je bar ovdje kupila u DM-u, nadam se da ima u Srbiji. Ovo je proizvod kom sam se vratila, pre nje sam koristila onu CeraVe zelenu ili za kombinovanu ili normalnu kožu. Potrošila sam i htjela sam da, i onda sam kupila ovu. I onda sam kupila ovu, u pitanju je isto CeraVe, međutim za, ovdje piše problematičnu kožu. Ja sam je najviše kupila zato što sadrži salicilnu kiselinu, pa ajde kao zato što ima masno tu te zonu. Zbog toga, međutim, stvarno uopšte mi ne odgovara, mogu da koristim maksimum 2 dana i odmah primetim da mi je lice isušeno, odmah posle pranja, znači toliko me zateže da mi stvarno nikako nije odgovarala i ja sam se vratila na ovu Purito. Koja je toliko blaga, toliko lijepo očisti lice, nemam onoj osjećaj za tezanje, stvarno mi baš prija i definitivno je istina da ne mogu zimi koristiti iste proizvode kao i leti, tako da, eto, baš jedna velika preporuka ukoliko imate lice, tako da je kombinovanu kožu, bez nekih većih problema.
Evo ga, gotova sam. Sad ću da obrišem lice. E sad možete vidjeti razliku, valjda bolje između lica i ruku. Sklonit ću i ovu masku, ovu, ne masku, nego traku lice, kada se opere. I sad, naravno, meni to tada izgubila, ja to moram da nađem. Ono što prvo nanesem je labelo. Usta su mi toliko suva da ja vama ne mogu da opišem koliko, ali ne znam. Ne vredi, ne mogu sad da tražim labelo. Stavit ću ovaj Vula Niš maskicu, samo malo, čisto da nemam taj osjećaj zatezanja. Evo ga. Zakazala sam u ponedeljak čišćenje lica, nisam bila stvarno davno. E, ovako, sljedeći korak jeste ovaj Pixi Glow Tonic. Znate već kako izgleda, tako da ću sad da fokusiram. Svakako ću ostaviti sve proizvode dole linkovane. Ovo koristim uveče, a ujutru koristim neki aktivan sastojak. To je trenutno ovaj Caudalie serum, onaj Vino Perfect, koji je 68% valjda posto, sad opet sam možda zaboravila, ovaj efektniji od vitamina C. I stvarno sam zadovoljna ovim proizvodom. I sad sam odlučila da ne koristim u isto vrijeme više aktivnih sastojaka. Znači, ovo koristim dok ne potrošim, a kad potrošim onda ću preći na retinol, da ne bih opteretila kožu, iako ne, mnogi preporučuju da je to ok. Tako da prvo koristim ovo, pređem preko lica, ništa ne pecka, baš mi prije ovaj proizvod. To vam je recimo odlična zamjena za onaj Renov tonik naranđasti ili naranđasti, ne znam što sam rekla. Ili ne znam sad koliko je isti sastav, mislim da nije za Biologik, njega više ne koristi, malo mi je bio na kraju, izazivao mi je ovdje crvene neke tačkice koje doduše brzo prođu, ali ne znam, nisam htjela da rizikujem opet. Tako da mi je ovo savršeno, prija mojoj koži, pripremi lepo lice i stvarno nakon ovoga ujutru pogotovo primetim kako mi je lice nekako mekše, zaglađenije i ima taj neki sjaj, mislim sjaj, ima sjaj od ostalih ovih isto proizvoda što koristim. Tako da uveče dajem akcenat na hidrataciju, više sam se fokusirala uveče da nahranim lice i da mu dam vodu, a ujutru da stavim taj neki aktivan sastojak. Kada se ovo osuši, nanosim sljedeći proizvod, a u pitanju je, konačno sam ga ja kupila, Vegeto ga svakom preporučim, a nikako ja da ga uzmem. Ovaj Hada Labo Tokio hidrator, ovo je hialuronska kiselina, jako, jako dobar proizvod, ja ne znam, ispravite me ako grešim, ali zar nije ovo u stvari isto ono što se nalazi u onim sheet, njihovim sheet maskama, rekla bih da jeste. Jako dobar proizvod i baš vidim da mi je lice, sad ću vam reći zašto, nije toliko suvo više, zato što kada nanesem recimo tri ove pumpice i kada nanesem na lice, dugo treba da upije, recimo pre, kada sam ga uzimala od mame kad dođem u Srbiju, čim ga nanesem, tog momenta upije. A sad vidim kako ga redovno koristim, da se situacija poboljšala. I odlično, ja mislim, zamena za ovo vam je recimo Vichy, onaj Mineral 89. Šta još postoji? Da, Ordinary, onaj isto hialuronska kiselina. I da, sestra mi je rekla, baš ga je nahvalila i mogla bi to možda da probam. Niacinamid i cink od Ordinarya isto, tako da eto, to mi je u planu da uzmem. E, to je to. I ono što bih voljela da vam naglasim, na primjer sad, ja ne znam, vjerovatno me gledaju i mlade devojke, da sad kad ja vam pokažem ovako, pokazujem ove proizvode, ne znači to da vi sad odmah trebate da otrčite i da kupite nešto od toga.
morate prvo da saznate koji je vaš tip kože, da li će to vam uopšte odgovarati. Bolje se prvo raspitajte kod svog dermatologa da vam on nešto preporuči, pa onda eto, ukoliko se to potrefi sa ovim što ja vama pokazujem, još bolje. Sljedeća stvar jeste okoločna kremica i ja koristim i dalje ovu Sephorinu. Rekla sam vam već da nešto nisam oduševljena, kosica na sve strane, da nisam nešto oduševljena teksturom, ali neću sada kupujem novu zato što imam dovoljno, nemam te fine linijice, nemam bore i ne vidim potrebu zašto bih ja sad kupovala novu kremu. Volim da potrošim prvo proizvod pa tek onda da kupim novi, sem ukoliko mi baš ne odgovara, kao recimo ona umivalica što sam pokazala malo pre. Tako da nju nanosim stvarno malo, samo ništa puno. To je to. Sljedeća stvar, šta sada? Sada nosim kremu za hidrataciju. Koristim Kielsovu Ultra Facial, njihova poznata klasična ona krema. Zadovoljna sam stvarno ovom kremicom, imam joj još malkice. I nanesem tu i malo na čelo. Ono što sam počela da radim skoro, pa recimo 20 već dana, nije mjesec dana, ali ja ću kažem 20, jeste da svako veče, bukvalno svako veče masiram lice. Toliko mi prije, toliko me opusti i iskreno vidim razliku, ne znam šta, ali ja vidim da je nekako kao da je malo zategnutije i jedrije, da, to sam htjela da kažem, jedrije. Pa možda i zategnutije čelo najviše. Tako da ja lijepo imam taj svoj spa moment, odnosno puštajući neki moment uveče, čajić, film s mužem i mala masaža kratka za lice. Ono što bih vam preporučila kod te masaže jeste da pronađete, ja sam recimo pronašla kod raznih, kod nekih ženica na Instagramu koje to rade, neke pokrete, recimo uvrstila sam možda 6 pokreta i imam ta neka svoja ponavljanja. Broj ponavljanja koje mi prijaju, ne opterećuju me ti sad pokreti, ne predstavljaju, nisu mi jako teški za izvođenje i nisu mi dosadni. Tako da savjetujem i vama, ukoliko se odlučite za te masaže, da pronađete nešto što će vam prijati i što vam neće predstavljati problem da radite recimo eto, svako večer. Tako da eto, ja to radim uz dve kapi ovog Kielsovog, ovo je mini verzije. Onog Midnight Recovery njihovog ulja i inače ovo ulje ima takav miris, mislim da je lavanda u pitanju, da vas opusti pred spavanjem, kao da vas malo uspava i nanesem eto, dve kapi, prije sam nanosila više, velika greška, stvarno mi nije nikako prijelo, a sad otkako nanosim samo ovoliko dobijam samo benefite od njega. I ja sad vama neću pokazivati tu masažu, ne bi vam video trajao predugo. Već ću to uraditi vjerovatno u nekom od narednih vlogova. Ono što ću vam snimiti za kraj ovog vloga jesu odgovori na vaša pitanja, beauty pitanja, koje ste me pitali na Instagramu, kad sam postavila onu Q&A formu. Odgovorit ću na najčešće postavljeno pitanje, a to je koji karmin koristim i koju olovku. Tako da, eto, u nastavku ovog vloga čućete i neke odgovore. I to je to. Mislim da ništa nisam zaboravila. Lice je nahranjeno, spremno za san. Da, i ono što bih vam savjetovala posle te masaže jeste da popijete da li čašu vode ili neki čaj. To je to, ljudi moji. Idem sada da odradim ostatak ovog mog rituala. Pa ljudi,
ljudi, sad ću da vam odgovorim na vaša pitanja. Samo da namestim malo ovu kameru. E tako, valjda se vidi dobro. Ima dosta pitanja, neka si ponavljaju, tako da ću gledati da ovo skratim koliko god budem mogla. Ovako, korektor za mama podočnjake. Ja nemam iskustva sa takvim podočnjacima, međutim, volim takve korektore koji su jači. I mislim da ovaj koji trenutno koristim je baš takav korektor za mame podočnjake. Mislim da baš ima jako pokrivnu moć. Onako je malo, nije blag, nije ni pretežak, nešto između. U pitanju je ovaj Tarte Ultra Creamy. Evo kako izgleda. Korektor moj je u nijansi najsvetlijoj, 16N. I da, uopšte se nigdje ne uvlači. Ja ga kažem, imam trenutno na licu i baš sam zadovoljna kako izgleda. Da li si uvela retinol u svoju negu? Veliki pozdrav. Jesam, koristila sam retinol i to recimo od 27. godine, rekla bih, neredovno. Koristila sam, trenutno sam završila sa Kielsovim. Imam ga još malo, ali sam nešto ranije završila. I pre toga sam koristila, probala sam neki od La Roche-Posay brenda isto. Mislim da on bio mnogo jači, to sam onako na svoju ruku, nisam baš bila ni upućena, pravila sam malo gluposti. A pre njega sam koristila i on mi je bio odličan i mislim da je nekako bio najblaži. Ostavit ću vam ovdje sliku, u pitanju je Ren, to je bilo ulje. Znači, to nije bio serum, ja ne mogu sad to da objasnim, ne znam da li je to ulje ili je serum, ali onako konzistencija je bila vrlo masna i teška i stavlja se uveče. Uklanjam sve flekice koje imate, to definitivno mogu da potvrdim i utiče na bore. Tako. Idi obuci se, tata je rekao da nas čeka. Izvinjavam se ukoliko je bila neka buka, nađe gledala nešto na TV-u. Idi sve će obuci se, dobro? Rekao je tata da je jako hladno. Pa idemo napolje. Ne, bravo, tako je. Da, što se još tiče retinola, bitno je jako da vodite računa kako ga uvodite, nemojte odjednom, gledajte koja je koncentracija retinola u proizvodu. I ja sam se baš čula pre neki dan sa, da kažem, jednom poznanicom sa Instagrama koja se bavi, drži, ima svoj salon i bavi se kožom i svim tim tretmanima i baš je upućena. I ona mi je rekla da baš vodim računa da ga ne koristim možda svako veče. Ja sam primijetila ako ga koristim svako veče i sušim i kožu, tako da bih ja to vam preporučila 2-3 puta nedeljno. Koji tip kože imaš i koje primere za lice možeš da preporučiš, još bolje ako i za masnu kožu? Ovako, koji tip kože imam? Kombinovani tip kože, normalni obrazi sa malo masnijom te zonom. Ajde, zimi nije tako premasno nešto, leti malo više. Što se tiče primera, ja sam neko ko izuzetno ne voli takve stvari i nikad nisam koristila nikakve primere, tako da ti nažalost ne mogu preporučiti. Meni to opterećuje kožu, možda bi ga stavila kada bi išla na neku proslavu, ne znam, kad bi išla jednostavno na profesionalno šminkanje, onda bi pristala, ali ja da ga stavljam, da ga trpim ovako sa kodano, nema šanse. Koliko često čistiš četkice za šminku? Ne bih znala ti kažem tačno koliko često. Ne znam, procenim sama kad već vidim da su baš prljave, ne dozvolim naravno da se zagade, Bože sačuvaj, ali sada bi ti tačno kažem, stvarno nemam pojma, skoro sam ih prala. Možda bi, ajde sad kad sam vidjela ovo pitanje, mogla malo češće da ih perem. Nemam pojma iskreno ni na koliko se peru. Šta ti je najvažnije kada je kozmetika u pitanju? Najvažnije mi je kvalitet. Definitivno da, ne znam, odgovara moje koži. Ne znam što bih još izdvojila. Kvalitet definitivno mi je najvažniji. Koji serum možeš preporučiti? Pa, donela sam već neke proizvode, pošto sam znala kakva me pitanja očekuju. Ovaj definitivno. Evo, ja mislim da još imam za dva korišćenja. Onaj Vino Perfect. Meni je jako žao, ja mislim da vi to u Srbiji ne možete da nabavite. Mislim, možete da nabavite, ne možete da kupite u Srbiji. Jako dobar serum, kažem, bolji od vitamina C, toliko ga hvale i ostale influencerke na YouTube-u i ostali kozmetičari, dermatolozi. Jako lep proizvod, brzo vidim rezultate i stvarno dobijam taj neki glow efekat za što je u stvari namenjen ovaj proizvod, a i za izjednačavanje
tena, imam ga sad na licu, baš sam ga stavila pre recimo sat vremena. On je onako mlekast. Vidite? Baš onako. Jedan lep proizvod, lepo se razmazuje, nije suv. Znači kad nanesete na lice, ono što jako volim kod njega, nije da se odmah onako upije i to je to kao da ništa niste stavili kao neki najobičniji serum. Ovo je onako ostavlja neki, ne znam, bude vam onako glatko lice pod rukom. Izvinjam se zbog mojih ruku, ako je malo neujednačeno, stavljala sam onaj, onu penu za samopotmljivanje. Dobro, spomenjala si ulje za skidanje šminke, može li neko poređenje ispravnih proizvoda, pa pričala sam vam o tome, sam ga donela, nisam, sinoć kad sam skidala šminku, mislim da sam sve rekla o ulju, velika preporuka za Kilsovo plavo to ulje za skidanje šminke, ili eto možete kupiti i uljenu umivalicu od Body Shopa, spomeni kozmetiku za decu, uglavnom Veleda. Šta sam još imam, mislim da trenutno imam Himalaja šampun za decu i to je to, ono tamo Veledina krema za lice. Da, imam i Mustelu, nju jako volim jer mi jako lepo miriše, a nju koristim za taru, a nađi koristim ovu koju ujedno koristim i za sebe. Jer i nađi ima neke suvlje delove po telu i ovo nam je rešilo sve probleme. Toliko je dobar proizvod, toliko volim ovu kremu, bukvalno se svako veče mackam i toliko mi prija, ne znam, 100% ću opet kupiti kad potrošim. Evo, zove me sestra, ne mogu sada. Dobro. To sam rekla. Više o retinolu, kako si počela da ga uvodiš i kako ga sada koristiš, to sam isto rekla. Znači, retinol sad ne koristim jer koristim ovaj proizvod, pa kad potrošim ovaj, to će biti uskoro. Verovatno ću se vratiti na retinol, još vidjet ću šta ću raditi. Da ću kupiti opet ovaj ili neku zamenu ili ću preći na retinol. Šta koristiš od Kiko proizvoda? Od Kiko proizvoda imala sam olovku, jako dobru olovku koju sam kupila i mami, moja mama je obožavala, nekad naravno rozikasta, međutim sad je više nemam. Ona je potrošena, nemam sad ništa iskreno. E da, imam onu olovku za usne koju, ne znam, ne koristim više. Znam da je najpopularnija nijansa, u pitanju je Kiko 533, neka nude nijansa. Ne znam, ja kupim te nijanse koje idu na malo brankasto, narandžasto brankasto, možda neka primesa roze, ali čim ne preovlađuje rozikasto, meni se to ne dopada kako izgleda na mom licu, jer izgledam nekako starije i umornije, a kada nanesem nešto tako rozikastije, ne znam, nekako me čini mlađom i svežijom, odmornijom. Koji je ruž koji nosiš na kraju vloga? Najtraženije, najčešće postavljeno pitanje. Tu je Ljudi Pupa, imam ga trenutno sada na usnama, u broju 403. Znači Pupa 403, evo kako izgleda pakovanje, čisto da znate. I evo kako izgleda nijansa. Evo ovako nekako. Ovaj karmin ima malo narandžaste i rozikaste nijanse. I sad ono što bih htjela da vam napomenem jeste da ja karmine nanosim ovako. Ups, sad sam se... Nego malo samo natapkam. Minimalno čisto i dobije se drugačije nekako boje na ustama. A i samo da znate, vjerovatno već to znate, neće na svakom karmin biti iste boje. Prosto zbog boje... prirodne boje naših usana, a olovku koju koristim uz ovaj karmin jeste NYX Natural, jel? Jeste, Natural. Jako dobra kombinacija. Tako da, eto, sad sam odgovorila na to pitanje. Najbolji proizvod za zaštitu kose od topline, muku, mučim s pronalaskom. Ja nešto ne volim takve proizvode, ne volim da opterećujem kosu, ali nije da ne koristim nekada. Ja koristim ovaj Kerastase proizvod u tu svrhu. Evo kako izgleda, kosa mi bude baš lepa posle. Doduše, nastavljam ovaj proizvod baš na celu kosu, recimo... samo malo na krajeve i to je to. I bude mi onako lepo meka na svilenkasta kosa.
Dobro, inače u Novom Sadu, da li tretman lica, aha, da li tretman lica koji si radila otklanja mitisere i odčepi pore ili je više za hidrataciju, onaj Hydra Facial, misli se na njega. Iskrena da ti budem, on je namenjen i za uklanjanje mitisera, odčepljivanje pore i tako dalje. Međutim, ja sam neko ko veruje da to najbolje uradi ruka. I da onda kada se lepo ručno očisti lice od mitisera bubuljica, da je najbolje da se onda, posle ne znam, izvesnog vremena, ode na taj tretman, da se uradi taj Hydra Facial tretman, jer nekako daće najbolje rezultate, najbolje će svi ti proizvodi ući u kožu kada je ona čista. Naravno da će vama tamo reći, ko što su i meni rekli, da to će sve mitisere da, ne znam, izvuče. Ne verujem ja u to, zato sam ja sad sebi lepo zakazala u ponedeljak čišćenje lica ručno, pa ćemo vidjeti kad to se malo smiri da odem i na taj Hydra Facial. Ali da sam vidjela rezultate, stvarno jasna, koža mi je toliko sijala danima posle, ne znam, dobila je neki drugačiji glow. Koja krema, bila je jednostavno osvežena. Koje kremasto rumenjilo i bronzer preporučuješ? Kremasti bronzer ne volim, iako bih voljela da probam, da mu dam šansu, ali nešto sam skeptična, uvijek mislim da će mi izgledati kao neko blato. Kremasto rumenjilo definitivno, i njega sad imam na licu i već sam vam 100 puta preporučila ovo rumenjilo. To je Fox Glow od Rose Ink brenda. Ovo ide onako više malo na naranđasto, ali meni se jako, jako sviđa kako izgleda. Imam i drugu nijansu, tu mi je negde, ona je onako više svetlija, rozikastije. Ovo je od one manekenke Victorine Angel, Rosie. Možete poručiti sa Cult Beauty sajta, ostavit ću svakako i linkove. Jako, jako dobro rumenilo, tako da neku svežinu, jedrinu, i baš mi se sviđa. Jesi li probala Dior Forever Glow puder i kakav ti je? Jesam, probala sam ga, evo ga. Odličan je, imam ga trenutno na licu. Jako malo, znači ja mislim čak pola pumpice sam stavila u kombinaciji sa... Zašto? Zato što sam trebala da uzmem svetliju nijansu, nisam ja za 2N nikako. Eventualno leti. I kombinujem ga sa jednim najnovim otkrićem, nešto najbolje na svijetu što sam do sada probala kada je puder u pitanju, baš po mom ukusu jer je lagan. U pitanju je Clarins i čak ne znam ni da li je to klasičan puder, s obzirom da se zove Skin, jo vidite ove moje prste, bože, Skin Illusion, onako je više, izvinjavam se. Gdje sam stala uopšte? Da, ovaj puder je više onako kao... Volim te, čajiri, dobrodošli u moj novi vlog. Dakle, on je kao neki serum, ali koji odlično prekriva. Tako da, eto, imate svu moju preporuku za isti. Ima, eto, SPF 15, to tek sad vidim. Svakako se nemojte oslanjati, molim vas, na SPF iz pudera. Tako da, da, moj je u jako, jako, jako svetloj nijansi, 103N, i zato ga mešam. Namjerno sam uzela svetlo jer sam imala tamniji puder, pa da ne bi prosto ovaj odložila u stranu, htjela sam da ga koristim, i sad mešam ova dva. Tako da, eto, tu je to što se tiče Dior pudera. I on je onako, daje taj, baš stvarno daje taj glow efekat, nije dakle mat, i šta bi još mogla da kažem za njega, nije neki prelagan, samo da znate. Jutarnja i večernja rutina, šta se za šta koristi od proizvoda, večernju sam pokazala, a jutarnju ću pokazati u nekom od narednih vlogova. Sve u vezi nege, jutarnja dnevna rutina, dobro isto pitanje, najbolji tečni puder po tvojom mišljenju, pa eto, ajde da kažemo trenutno ovaj, ne znam, baš me nekako kupio, ja volim te tako lagane. A još mi je plus što stvarno super prekriva. Da li može preporuka za retinol serum? Eto, ja sam koristila ovaj Kielsov. Ovako izgleda. I bio mi je odličan, međutim ne bih preporučila da se stavlja, ja ga bar ne stavljam svako veče.
Moja mama ga stavlja, naravno starija žena od mene, ona nema bukvalno nikakvih problema. Meni je malo bilo suvlje lice, zato što sam stavljala svako veče, ili možda da sam stavljala svako veče, a da sam imala ovaj proizvod, onaj Hada Labo što sam vam juče pokazivala, onaj hidrator, možda i ne bi došlo do isušivanja, šta znam. Uglavnom, dobar mi je jako taj serum. Kilsov, najbolji tečni pudar, to sam rekla, od kada koristiš retinol i na koji način, i to sam rekla, ja mislim da sam imala 27 godina, nisam sigurna. Najbolje za negu tijela iz drogerije, recimo Neutrogena, definitivno, da, Neutrogena mi je najbolja. Imate naravno onu Niveinu plavu masu, ona vam je baš masna, tako da ko to ne voli, neka zaobiđe. Nađe si dobro. Preporuka parfema za sva godišnja doba, to ću vam doneti malo kasnije, kad Nadja završi pa će mi dodati, John Richmond recimo, on mi je onako za sva godišnja doba, pa ne znam, iskreno da vam budem, ja sve nosim stalno, onaj što bi neko nosio samo zimi, ja bi ga čak stavila nekad i leti uveče, a za dnevnu varijantu bi koristila malo laganije neke. Jako mi je teško da pričam o parfemima, tu je baš onako jedna... pipava stvar, zato što prosto, ne znam, ja, svi smo različiti, jako je teško pogoditi ukus parfema. Preporuka parfema za sva godišnja doba, dobro, da li bi Clarins Illusion puder odgovarao mešovitoj masnoj koži, ne volim skroz mat pudere, i šta preporučaš od Diora? Da, definitivno bi ti odgovarao. Evo, samo da odgovorim na ovo pitanje, dođi nađe, dve. Evo, ja recimo imam ovaj Byredo, valjda se tako kaže, bibliotik, ne znam kako se kaže, stvarno ovo je na francuskom. Ovo je recimo, pa rekla bih, dosta jak puder. Puder, eto, parfem. Ja ga jako volim. Ovo je jako lič, a mama i tata dele ovaj parfem, a pa gledajte ovaj. Da, meni muž stalno uzima ovaj parfem. A to si ti sve primetila, jel tako? A recimo ovo mi je ono, za ceo život parfem, John Richmond, jako ga volim. Ali kao da mi u posljednje vrijeme promijenio miris, ne znam zašto, uglavnom. Ovo sam ja koristila u srednjoj školi, inače i kad sam otkrila da ga ponovo imam, muž me jedan dan samo iznenadio i doneo mi, kad smo bili u Novom Sadu. Eto ga. Nešto na belo, tako nešto se zove ta parfumerija, nisam sigurna kako, u centru. Dobro, da, rekla sam da bi odgovarao masnoj koži, ja imam tako kombinovanu kožu i stvarno mi je super, nije uopšte mat, ni ja ne volim mat pudere nikako. Šta si izbjegavala od kozmetike u trudnoći? Pa te neke sve agresivne stvari, sad tačno šta, ne znam, mada tu sam baš... Neko će reći da to nisu ekstremi, neko će reći da su ekstremi. Gledala sam da mi rutina bude stvarno, da mi bude sve prirodno. Pa sam naručivala od Miranda Care, onaj Cora Organics, one proizvode koji su... Jo, da, sad kad ste me pitali za serum neki, vitamin C od nje. Znači, Cora Organics vitamin C je nešto, ljudi moji, savršeno. Imam toliku želju da probam i ostale njene proizvode, tako da, eto, imate i tu preporuku, sve sa Cult Beauty-a možete poručiti. Kosmetika za negu tela, kupke, kreme za telo, može i šminka, sve gledam. Eto, kosmetika za negu tela, rekla sam ovo, i onaj ritual sa Cura, jel tako? Ne, onaj crveni mi se jako sviđa, scrub, oduševljena sam i super mi je što ima neki efekat rashlađivanja tela. Ja kad se ispilingujem, kad završim, kad već izađem iz kupatila, ljudi, meni bude ladno, meni je to onda odlično za leto, nikako za zimu. I trenutno koristim, eto, napravila sam neki balans, koristim Alverde kupku iz Dema. Šta ste još pitali, dobro, šminka, to ću sve u favoritima. Najbolja Kilsova krema za hidrataciju, po tebi koje? Pa definitivno ova Ultra Facial koju sam vam pokazala sinoć, baš je dobra. I sad su napravili i verziju, ja mislim, za suvlju kožu koju sam probala, imala sam tester i odlična mi je stvarno, nije previše opterećujuća. Da li koristiš Biologique kozmetiku? Ne koristim. Koristila sam samo onaj P50V, to je ona najblaža verzija. Bilo mi je, liza mi je prelepo, bilo da se ne lažemo, bilo mi je stvarno prelepo, premekano, blistavo, glatko i sve. Međutim, kada nanesem, rekla sam vam i sinoć,
imam tako tu neke reakcije i koje mi se ne dopadaju, pa sam prešla na nešto drugo. Ali moja sestra koristi i zadovoljna je. Koja ti je omiljena paleta senki? Ja senke stvarno nešto ne volim, mene to mrzi da koristim. Ja koristim, recimo šta sad imam na očima? Imam malo ovog rumenila i samo sam, nemam bronzer na obrazima, imam samo malo bronzera, evo ovde. Čisto zbog tih kao nekih kontura i ono što je ostalo sa četke stavila sam i na oči, a to je ovaj MAC-ov Give Me Sun. Koliko puta mi je samo dojadio, koliko puta sam rešila da pređem na druge bronzere i kupim druge bronzere i ne vredi, ja mu se vratim. To je neka moja nijansa, topla neka, stvarno kao da me sunce opalilo. I volim na oči da stavljam i eto ove, recimo ovu paletu za lice. Da, imam za oči, nije tačno da nemam, nećemo se lagati. Za oči sam davno kupila ovu Charlotte Tilbury paletu sa poznatu nijansu Pillow Talk, jeste. I recimo nju sam imala juče na večeri kada smo proslavili moj 30. rođendan, ona je sva od šljokica, da znate, jako je lepa. Evo idemo Nađo, sačekaj mamu. Kio Organic Regenerator. Da, ostavit ću ovdje sliku. Zašto? Zato što smo mama i ja odlučile da kupimo i da podelimo pakovanje jer je ogromno, a nikako se ne isplati, vidjet ćete već zbog cena uzeti manje. Tako da smo nas dvije to podelile prinula me kamera i baš sam oduševljena. Miris je neverovatan, muž svaki put ne može da veruje da ja ništa nisam stavila na kosu osim tog regeneratora. Kaže, bože, da li je moguće da tako nešto miriše? Kaže, morat ćeš meni dati da ja malo koristim, kao parfem da sam stavila. Da, ali ga koristite onako kao što piše na pakovanju. Dakle, da nesite ga, malo raščešajte i držite, ja mislim, ne znam šta piše, da li 10 minuta ili tako nešto. Moram malo da požurim zato što me opominje baterija. A i Nađa me čeka. Da li koristiš, to sam rekla, nešto više u regeneratoru za kosu koju si preporučila, rekla, koji puder bi mogao biti zamjena za Bourjois Healthy Mix, da bolje prekriva, a da je sličan. Pa ne znam, meni Bourjois baš dobro prekriva. Ako ti ni to nije dovoljno, onda moraš preći na neke jače pudere. Pa eto, recimo, ovaj, mislim da ovo malo bolje prekriva, ovaj Dior Forever Glow, definitivno. I najlepši puder za taj zdrav, sjajna, ne piše sad, nisam mogla sve da uslikam, verovatno na mom licu. E ovako, ajde da kažem, ovo mi je sad definitivno favorit što se pudera tiče. To mi često pitate, ja i na koji puder da kupim da mi tako sija lice? Da li vi stvarno mislite da meni lice sija samo zbog pudera? I sami ste vidjeli šta sve koristim od proizvoda, jako je bitna, bitan unos tečnosti, jako je bitna ishrana. Nemojte misliti da će vama taj neki zdrav sjaj dati neki tamo puder. Nema šanse, znači teorije nema. Naravno, ključ je, naravno da je jako važna i vaša dnevna nega, jutarnja i večernja, tako da sve to dovodi do tog nekog zdravog izgleda kože. Recimo, ja sam danas popila zeleni smoothie, spanać, ananas, jabuka, banana, kurkuma i čija. I opet sve to nekako doprinosi tom zdravom izgledu kože. Tako da, eto, to bi bili odgovori na vaša pitanja. Nadam se da vam se dopao ovaj vlog, ukoliko jeste, lajkujte ga. Prijavite se na moj kanal, napišite mi neki komentar, kako bi, eto, moj kanal još više narastao. I vidimo se, nadam se, već za 7 dana. Ćao!